dragi gledalci, subota večer, znam da je idealna subota upravo ova, jer verujem da sedite kod svojih kuća i da ste jedva čekali večerašnja moja dva gosta, da imate priliku da pitate sve ono što vas je zanimalo. Svih 10 meseci niste imali priliku da ih pitate, imaćete priliku upravo večeras. Njih dvojica nisu bili skoro gosti u Narod pita, tako da verujem da se svašta u njihovom životu izdešavalo. Mogli smo i da propratimo na portalu pink.rs, ali sad ćemo uživo da čujemo šta to ima novo, prekidi prijateljstva, naravno broj 1 što je obeležilo njihove dane, mogu kažem na mini odmoru, a ja neću previše da dužim, odmah ću da ih predstavim. Sa moje desne strane Marko Đedović. Dobroveče, Marko. Dobroveče. Tebi dobroveče gledalcima, publici i svima. I svima. Sa moje leve strane je Stefan Karić. Stefane, dobroveče. Dobroveče, dobroveče. Dobroveče se gledalcima. Kako si ti? Okej, nije loše. Ili ste spremni da odgovarate iskreno našim gledalcima? Zli jezici bi rekli zasigurna trojka. Da. Iz trojke. Da, iz trojke. Zli jezici bi rekli, samo da znate, ali ja neću da kažem, ali sam rekao. Pa dobro. Naučio standardno. Zeljačke fore iz realitija, da. Bio si na odmoru, je li tako? Pa malo sam odmarao, nisam puno. Reci mi, šta se to desilo kod tebe privatno, sem što smo imali prilike da čujem uživo u emisiji da Lila Dragović je bila moj gost i ona je rekla da te otpratila i da je vaše prijateljstvo, ajde reći drugarstvo, kako god kome odgovara, da je tome definitivno došao kraj i da si ti, da kažem, da igraš neku dvostruku igru. Tako je okarakterisala, ali ću to da te pitam, što znam koliko to ljudi zanima. Da, neko ona ne igra višestruku igru. Ja uvek igram, ja bar otvoreno kažem stvari koje ja radim, stvari koje sam okačio one večeri i napisao tvicu, stvari koje sam ja izgovorio mnogo brutalnije u realitiju, pa to tada nikome nije smetalo, nikome od neznanih junaka. Te večeri je bila emisija, verujem da je bilo zanimljivo tada u tom trenutku da se kaže da je neko otpratio mene ili bilo šta. Rečeno, ja otpratio takođe, a onda bez ikakve zadrške sam mogao da pričam. Znaš, u određenim trenucima kada se nalazimo i tamo, ja sam milion puta govorio i način moguće učešća i način viđenja mnogih ljudi i sve ostalo. Vidi, ja sam neko ko reality posmatra na neki drugačiji način, a to je da ja kao novinar koji sam ušao tamo, ja generalno i kao novinar sam navikao da gledam ljude iz javnog sveta kao topovsko meso. A to znači za ljude koji su potrebni za klikove, za ovakve, za onakve stvari, za cirkuse, za teranje cirkusa i sve ostalo. Ja sam tada kopao aferu, sada ih stvaram. Tako da sam onda bez zadrške i bilo čega samo rekao da nisam imao potrebu nikakvu da se obraćam, s obzirom da se ona javno meni obratila, javno sam se i ja obratio preko portala Pink.rs otvorenim pismom i rekao, naslovio tamo sa glavnim cirkuskom mečkom, tako da ja ulazim u reality, da bi meni bilo zanimljivo, kome nije jasno što ja ulazim u reality, neka okrene moj ulazak 16. oktobra, pa će videti sve ostalo, tako da za mene su ljudi tamo, izuzev ljudi koji su mi vremenom postali dragi, ljudi, cirkuske mečke i sve ono što ću se mnogo puta nasmejati, mnogo puta prećutati, mnogo puta dati vetar u leđe, mnogo puta pogurati da meni bude zanimljivo, a oni od svojih života neka rade što hoće. Ja nikoga ni na šta nisam naterao, ja nikoga ni na šta nisam nagovorio. Video sam i natpise, to i Mića je pročitao u emisiji, neke kletve i ostale stvari. Na sve to se neću ni obazirati, samo ću reći da sam jako srećan što imam roditelje kakve imam i što jednostavno takve stvari ne rade. To su užasne stvari, katastrofalne stvari, uvrede, kletve i ostale stvari na račun nas koji smo u realitiju, a sve to zato što su prvenstveno oni nevaspitani, a nakon toga i njihova deca. Eto, na samom početku čuli smo ukratko od Marka. Verujem da će to u nastavku večeri biti i tema koja sve vas zanima. Stefane, bio si na odmoru i ti, je li tako? Jesu, da. Kako je bilo? Odlično. Ja ne mogu na samom startu da te ne pitam. Na Pink.rs sam pročitala da je tvoj tata rekao da ti posti.